Šta profesor Petrović misli o sintetičkim lekovima koji se uzimaju pre putovanja? Da li su štetni i ako jesu u kolikoj meri? Šta takođe preporučuje da uradimo kako bi nam se mučnina tokom puta smanjila? Pa mogu da se koriste sintetički lekovi u takve svrhe, pogotovo za ljude koji imaju mučninu kada se voze kolima ili avionom. Takođe ono što je dobro jeste da ljudi koji, mi ćemo malo da vozimo dok pričamo da bismo okrenuli pedalinu u pravcu sunca da bude bolja slika. A naročito se preporučuje kada se putuje u druge vremenske zone. Sećam se kad sam putovao za Ameriku, ja to nisam koristio, ali mnogi koriste tablete melatonina da bi tu vremensku razliku lakše savladali. Kad dođete iz dana u dan u drugu vremensku zonu, trebalo bi da spavate, a vi tada je tamo dan, pa dok se aklimatizujete. Tako da one koji imaju mučninu zbog toga mogu da koriste sintetičke lekove dan, dva. Ko što možda se koriste i analgetici kad čovjek ima neke bolove. Znači, možda se popije brufen, možda se popije neki analgetik kad čovjek ima neki zdravstveni problem, a ne može na neki drugi način da ga reši. To je dozvoljeno. Neki ljudi koriste čak i marihuanu kad imaju nesnosne bolove. Može marihuana da se koristi ako je zakonski dozvoljeno, jer ona ublažava bolove, ne kod svih vrsta bolova. Kod onih koji imaju povrede kostiju to ne pomaže, onda su bolovi još jači ako se konzumira marihuana kao čaj ili neki drugi način. Tako da koristi slobodno ako moraš.